gospodo, napokon potezi hrvatskih vlasti, najnoviji njihovi potezi, trebali bi da navedu predsednika Republike i vladu Srbije da shvate da nikad ništa neće biti od ulaska Srbije u Evropsku uniju. Prvo, idiot je svako ko misli da je moguće uspostaviti prijateljstvo između Srbije i Hrvatske. To je apsolutno nemoguće. To je kao kad povezujete materiju i antimateriju. Nije to neka normalna susedna država sa normalnim narodom. To je država koja je sastavljena od bivših Srba. I da bi oni bili neko i nešto, ono što su bili ranije treba potpuno da propadne. To je njihov smisao postojanja. Hrvatska preti Srbiji zahtevom za plaćanje ratne odštete od 40 milijardi evra. Videli ste kako sam ja privatno reagovao na taj hrvatski zahtev, a zvanično ime Srpske radikalne stranke upozoravam vlast Srbije da se oni s tim ne šale, da će oni do zadnjeg minuta insistirati na tome. Sećate se kad je Hrvatska bila pred ulaskom u Evropsku uniju, koliko im se ulizivao Boris Tadić, pa im čestitao, pa i podupirao, pa rekao da nema problema nerešenih i tako dalje. Tad je Boris Tadić trebao da kaže ima nerešenih problema. Postavljaju problem granice na Dunavu. Postoji ogroman broj stanova srpskih u Hrvatskoj koji su konfiskovani ili bukvalno oteti. Postoji ogromna srpska imovina u nekretninama. Sve je to Boris Tadić tada prečutao. A sve je to tada trebalo reći i to bi malo ukočilo Hrvatsku, pa bi se možda tada i pronašlo neko rešenje, a sad nema. Sad će Hrvatska da kaže ne samo da hoće 10.000 hektara zemlje sa leve obale Dunava, ona hoće i Apatin. Svašta ju može pasti na pamet. Nije u pitanju samo Šarengradska ada. Ili ovo ostrvo pored Vukovara koje je Boris Tadić dao na upotrebu Hrvatima, dozvolivši im da tamo letuju, da tamo podižu turističke objekte i tako dalje. Umesto da te objekte podižu srpski državljani. S tim stvarima nije se igrati, tome treba ozbiljno pristupiti i treba napokon svima da bude jasno, nema ništa od Evropske unije. Neće nam tražiti samo Kosovo, nego i levu obalu Dunava, tražit će nam ratnu odštetu, tražit će nam onda i Vojvodinu, tražit će nam onda i Hrvatska da bude do Zemuna. Sve će oni to postaviti na pregovarački sto. I neće Nemačka biti u stanju da Hrvate od toga odgovori ili da im pripreti ili da ih natera da odustanu. I zašto bi se mi u ostalom Srbi i uzdali u eventualnu dobru volju Nemačke. Izvolite, ako vi imate neko pitanje, izvolite. Pa i mi tražimo izručenje Billa Clintona i Hillary Clinton. Pa kad oni nama izruče Billa i Hillary Clinton, onda ćemo razmisliti da mi njima izručimo Vjericu, Radetu i Petra Jojića. Ali dok ne budemo u šakama čvrsto držali Billa i Hillary Clinton, nema ništa od tih pregovora. Neko čeka, neko ne čeka. Ja ne čekam, meni je svejedno. Mene uopšte ne interesuje. Ja dobrovoljno tamo nikad više ne idem. Da li će me ova ili neka druga vlast isporučivati, to ne zavisi od mene. O budžetu sam malo pregovorio. Mnoge stavke budžeta su prikrivene. Budžet bi mogao biti uravnotežen, a nije. Ako su imali
budžetski suficit ove godine, onda su na bazi tog budžetskog suficita, pogotovo što se očekuje da poljoprivredna godina bude bolja sledeća nego ova, je teško da može biti lošija od ove. Onda su mogli imati uravnotežen budžet. Zašto se igraju tako zakon o budžetu? Meni kao stručnjaku nije jasno. Pa glavne zamerke što su mnoge stavke prikrivene, što nisu razlučene, što nisu razložene, zato što nema, što nije još donešen ni posle 5 godina od kad su ovi došli na vlast, nije donešen zakon o platnim razredima. Pa ne znamo šta znače stavke o platama. Kad u okviru jednog ministarstva imate vrlo niske plate činovnicima u samom ministarstvu, a u raznim pratećim agencijama i kancelarijama mnogo veće plate. Činovničko pravo nemamo razrađeno u Srbiji. Imate li još pitanja? Ako nemate, hvala vam.